Ostanite s nama do kraja, da u stvari čujete kako se stvarno osjećamo. Dobro jutro, dobrodošli u još jedan početak lepog dana off-grid na planini. Probudim se jutros, pita Dana, hoćeš li loše ili dobre vesti prvo? Daj mi loše. Zapušena cev, nemamo vode. A šta je dobra vest? I love you. To je dobra vest. Šta je još lošija vest? Moram ići skroz gore, iznad onog vodopada, pa još tamo da otpuštim našu vodovodnu cev. Hoću ja da živim off-grid. Postajem star za ovu zapušenu cev, a verovatno i ona tamo. Cev je čista, ali ste vidjeli koliko lišća i dalje ulazi u nju. Znači da bi bilo pametno da opet večeras očistim pred spavanje. Sad ćemo da očistimo onu drugu cev. Ovo je puno lišća. I dok lišće u prirodi polako pada, naša cev se lišću nada. Biće opet zapušeno do jutra. Naravno, moramo i filter da očistimo. Čist je, ali ajde da prodavamo cev.
Dobili smo vodu nazad. To nam je bio još jedan početak dana naše života na planini. Pa, dobro jutro. Kad je to sve gotovo, za mnom se i lice vratilo u osmeh. Sve je ovo fino, sve je ovo lepo. Sve ono što ja kukam ujutro, ne voli niko da se probudi ujutro, da se odmah ima neki problem, da se nešto zatvorilo, da se nešto pokvarilo, da nešto više ne radi. Ja sam svestan da ću sutra ujutro kad se probudim da imam isti problem sa ovom cevi. Šta god, kako god uradim, jednostavno tako je. Kad je jesen, puno lišća pada i padat će i to će biti problem. Verujte mi da sam sve probao, da namestim i rešetku i da ulazi na neki point i ne znam ja šta. Jednostavno, toliko lišća padne ovdje da to nije normalno, da to sve zapuši. Kad mi zapuši jednu veliku cevu od 200, što drugo da vam pričam. Znači ova od so mora biti zapušena, posebno ona od sola. Da budem najiskreniji, ja kukam jer ne volim da ustanem ujutro i da mi dana kaže da voda ne radi, da struja ne radi. Ne voli to niko da čuje. A u sistemu uvek nikad se ništa ne događa. Kad je leto, kad je lepo, kad je toplo. Evo ja koliko sam već bio mokar danas, evo u majici sam na polju na 9 stepeni. Ali da vam kažem, nije mi više ni hladno, ugrala se krv, adrenalin proradio. Gledam onu rupu dole, da li da siđem da je malo izubijam, da me malo prođe. Ovo sve. Ako mi je ovo najveći problem koji ću da imam do kraja svog života, prihvatam ovo. Uzet ću ovo svaki dan i neću se uopšte kolebati da nastavim da živim ovakvim životom i ništa mi ne može. Što se tiče ovakvih problema, neće promeniti ideju da živimo off-grid, da živimo van sistema. Da imamo svoju struju i da pijemo svoju vodu. Da vam kažem, nevjerovatan je osjećaj te neke slobode kad ti na početku ili na kraju mjeseca ne stigne račun. Kad znaš da ono što si potrošio je uvek isto, kao što je tvoj telefon račun za telefon ili za internet. Za hranu, za plin, to je sve što imamo. Ovakav život, koliko ima tih nekih beneficija, toliko ima svojih mana. Morate biti spremni i svesni da ćete ustati ujutro na -3 ili +3, nije ni važno, i morate otići u potok, biti mokri i otpušiti cev. Ako želite da imate vodu taj dan, ako ne želite, ne morate. Ovo nije nikakva poruka, ne za koga, ovo je čisto samo ono kako u stvari mi živimo, da je život ovo što vidite. Mi se ne pretvaramo, mi ne lažemo. Ja da mogu da postavim kamere na sve strane i da samo snimam i da imam editora koji će, ili editora ili kamermana koji će me pratiti, da vidite samo koliko ja gluposti toku dana uradim, što ono moram da uradim, što mene u stvari ispunjava, što ja nemam problem s tim da uradim. Ali znam da bi mnogi ljudi volili da nemaju nikakvi takvi problemi do kraja života. Da ustanu ujutro dok su radijatori topli, da ne mora da razmišlja ni o čemu. Da mu je prodavnica u istoj zgradi da živi, da mu je kafić ili kafana ili već šta hoće, restoran odmah iza ćoška. Svi mi imamo neke svoje ideje kako da živimo svoj život. Mi smo te kafiće i te restorane, to je izašlo iza nas. Čak i putovanja su izvetrila. Više ne želim ni da idem nigde. Da mi je neko rekao da ću želiti da živim ovdje na svojih 2,2 ara i da ne izađem iz dvorišta po 2 mjeseca, rekao mu da nije normalan. Da ne moram da vidim čoveka. Doduše ja vidim ljude preko ovog malog ekrana, ali nije to to da mi je neko rekao da ja ne želim da, nije da ne želim, da jednostavno nemam potrebu više da sedim sa ljudima i da provedem 3 sata u kafiću, možda mi ne bi verovali. Mi dalje volimo ljude, nemojte pogrešno da shvatite, mi dalje volimo da se družimo, sve to, ali da vam iskreno kažem, iako ih nema oko nas, mi smo okej. I to je jedna beneficija ovakvog života i to je još jedna strana ovakvog života. Ako ne možete takav život da prihvatite, nečeg tako da se oslobodite, ovo nije za vas. Tako, drage moje, pokazao sam još jedan početak naših dana, što ne znači da je kraj. To je bilo samo u prvih pola sata mog života ovdje na planini. Šta me još čeka, ne znam. Za sada ono čudo pravi struju i pravi nam koliko nam treba. 12 volti do duše, ne diže se preko toga, ali još je rano. Što ne znači da neće danas da stane. Da li će ona cev da se zapuši, ni to Bog zna. Hoće li možda ovo drvo da nam se zruši na kuću, ni to Bog zna. Dragi moji, takav je naš život ovdje. Mi idemo jedan po jedan deo i mi svaki dan živimo punim plućima i šta god da nam dan donese, tako će nam biti. Isto se tako nadamo i da i vi živite punim plućima, gdje god da ste i šta god radite. Nadam se da ste uživali u ovom videu, a mi do sljedećeg puta. Vidimo se.